Radio Indeks vam predstavlja skrivenu slušalicu. Verovatno vam se svima barem jednom desilo da zaboravite da vratite film u vaš videoklub. A šta ako baš taj film nije bilo koji film? Hello. Bravo. Dobar dan, je li to Desimir? Jeste. Na vaše ime, ne znam da li to znate i da li ste vi bili u pitanju, su uzeta 3 naslova iz naše eroteke prošlog meseca i još uvek nisu vraćena. A da li znate da kada se ne vrati u roku od 2 dana, da je cena dupla za svaki naredni dan, a vi niste vratili već mesec dana? Čekaj, koja je to mladinska knjiga? Ne, ovde je eroteka Stojković. A ne, ništa ja ne dobijam. Pa ništa ne dobijate, nego ste uzeli od nas filmove, gospodine. Nisam bre, ja nikakvi filmu ne uzimam bre, ja sam... A na vaše ime uzeta su 3 filma. Sad ću da vam kažem i naslove. Big Asses and Big Nipples. Čekaj, samo moment, budi na vezu. Gabrielo, uzimali ste nekakvi filmove na moje ime? Dođite vas brito dođe. Znaš šta, gospodine? Ja niti uzimam neki filmove, niti se bavim Znači time. da je to neko lažno uzeo na vaše ime? To je neko lažno, ja sam Ani Desmir, 26. februar... Dakle, kod vas nije Big Asses, Big Nipples? Ništa, ja baš unukov gde pitam, kaže nikakvi filmove nismo mi uzimali, a da potpisuju u moje ime. Dobro, onda proverit ćemo. Proverite, ali ja uopšte takvi filmovi, to se uopšte ne bavi, mene to i ne interesuje. Proverit ćemo, hvala vam. Nema loše. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.